Ranije su domaćini badnjak sekli sami u šumi, ali se taj običaj odavno izgubio, posebno u urbanim sredinama. Zbog gomile snega na kolovozu i trotoarima, danas je dovoljno teško bilo i onima koji su se zaputili da ga kupe. Barem je tako bilo na glavnoj niškoj pijaci, gde je izbor bio najveći. Pijaca je puna i prodavaca i kupaca, badnjaci na sve strane, ali i prodavci iz Aleksinačkog Bujmira su bili najmaštovitiji. Oni su od snežnih nanosa napravili prave ledene tezge. Cene badnjaka su različite, od 30 do 150 dinara, negde i 200 za baš raskošne aranžmane. Po badnjak da proslavimo po starim pravoslavnim običajima Božić. Dobro, a gospođa šta sprema? Pa, ja se već priprema trpeza. Da, danas sutra postimo, pošto nismo veliki post, a za Božić, Boga mi masno nešto, neko pečenje i tako. Evo se može sad posle nove godine još i ovo izdržati? Može, mi Srbi uvek volimo da jedemo, pijemo i to je to. Kako ide prodaja? Dobro, badnjaci su dobra cena i dobro ide. Koja je cena? Imam 30 i 50 dinara. A šta još ide? Ide prodano brašno, vino, lis, jaja. Pečera, pečenka, to je kod mene i pitije sam imao, prodao sam. Od svega imam i žito ovako u čašice. Znači i postno i mrsno? Da, ima sve. Iako je novogodišnje slavlje ispraznilo džepove, za badnje veče i Božić mora da ima. Za badnjo veče se kuva pasulj, pravu se krvajčići, kupusnik, pitaca, kupus, riba, sve to što ide u tu trpezu. Pa jel znaju to današnje domaćice? E pa ja ne znam da li znaju, trebale majke da gi nauču, babe, majke. Moja deca znaju, znači ja sam još živa i još to pravim, a moja deca, to će da ostane ta tradicija. Badnji dan je naziv dobio po grani hrasta, badnjaku, koji se na taj dan seče, unosi u kuću i pali. Postoje različiti običaji koji se vezuju za ovaj dan, ali malo koji se održao do danas.